Kombovi smo me za zadnjeg dinara. Nije svejedno. Uspio sam napišem 2 seminarska za jednu večer. Pisat ću na budžet godinu. Može kod mene sad. Ja nisam uspjela da napišem nijedan seminarski za 3 godine i upisat ću godinu na samofinansirajući. Ali ti je lepo i dalje. Ja mislim da puštaju takve gluposti u kulturnom centru grada ili tako. Zašto baš Željka? Zato što je Ajde, promiskuitetna, vrate, zajebimo. Plata mi kasni već 5 dana. Kasnije će vjerojatno još toliko, možda i više. Bolje da mu kasnim plata nego menstruacija. Ajde. Menstruacija. Šta to beše menstruacija? Sjećam se. Kako ste vi to džentlmeni, nikada mi kupi ružu. Nije ruža, no kući će tuža. Pričaj. Sada ćemo ući u dom Vuka Draškovića, njegovog doktora Arona. Ajde. Domus. Tako zvani domus. Ajmo jedan statičan kadar, malo fontanica, malo vodica, proleće je ipak. Daj mi krupno je mlazo. Ejakulac. Doći, ali samo hrabro. Doktor Aron Vuk Drašković. Vuče. Ana Stanić se slikala u čega, da bi privukla omladinu. Kupit ću sad kartu za Bob Dylana. Sad? Sad. Da. Ajde, ulazi da kupiš kartu. Sad ili nikad. Kome kupuješ kartu? Ovo je 150. Zašto baš Željka, Dragane? Sviđa mi se njen glas. Glasnije zbog vode. Volim Željku, volim Slavuja.